Znaš šta, Miro? Ova tvoja musaka je prva liga. Trebalo bi da živiš ovde sa nama, ti me jedini hvališ. A, pa ne budi takva, Miro. Ja volim kako ti kuvaš. Ali jedeš kao vrabac. Čuvam svoju liniju. Morala bi malo da vodiš računa u sebi. Ti veneš, Ratko Cveta. Opa! Još si ovde! Vidim da ste počeli da ručate bez mene. Šta je za ručak? Musaka. Hoćete i vi? Naravno da hoću, odlično miriše. Odmah ću doneti. Dakle, o čemu ste razgovarali, vidim da ste veseli, a? Možda smetam? Da, da, ne? Naravno da ne smetaš. Prisjećali smo se vremena kada su Saša i Lidija bili mali i njihovih nestašluka. Ja, nestašluka, toga si ja sjećam. Znaš, vrlo dobro, posebno onoga što je radila tvoja sestra, znaš. Ponekad sam hteo da izbubecam. Ali nikada nisi podigao ruku ni na nju ni na mene. Ljudi, moj sin je nešto lepo rekao meni. Moj sin je lepo rekao meni. Ima on još lepo ga da kaže, jel da, Saša? Šta su ti rekli na klinici? Gde su rezultati? Smo rekli zauvek, zar je bila samo slatka laž, zauvek. Čekala, samo tebe čekala, a ti bez reči ostavio sve. A sada ljubav u meni polako vraća se tebi, sada znam. Večno boj ovako. Sada znam, znam, da ljubav je naša, samo večnost je čula. Hajde priđi polako i znaj da tebe volim, Jelena. Godine prolaze nam godine, ali ja još uvek čekam dan kada ću doći do tebe. Volim te, da li čuješ reči te, veruj mi da i ja čekam to, hajde dođi po mene. Šta su ti rekli na klinici? Gde su rezultati? Nisu još gotovi, ali sreo sam lekara koji je primio majku, kaže da ne treba da brinemo, u stvari praktično on kaže da je potpuno siguran da ne treba da brinemo. Majka ti je zdrava, a? Vidiš, Saša, rekla sam ti da je sa mnom sve u redu. Ma ne, znam ja da jeste, ali svakako moraš da čuvaš svoje zdravlje.
A kad ćeš dobiti te rezultate? Pa to ću javiti, da. A? Evo ga, gledam sam kao vuk. Kako ovo miriše, ljudi. Izvolite. Miro, daj, ljudi. Jedite dok se ne ohladi. Danas bi mogli svi da sednemo za sto. Miro, pozovi Bobana pa da onako svi sedemo kao porodica, znaš, da svi zajedno jedemo. Izvinite, imam mnogo posla u kuhinji. Pa to može i kasnije. Niko neće da proslavi moj izlazak na slobodu. Niko neće da se ratuje što sam izašao iz zatvora. Možda bi ja trebao da se vratim tamo, a? Možda me neko od vas osudio na doživotnu robiju ili na smrtnu kaznu. Priznajte. Ja ne mogu da ostanem da slavim, imam posla. Dobro, ja se šalim, pa... O, jajno, eto ja probao, pa... Tvoj sin neće, pa neće. E, čekaj. Znači, mi smo svima dali slobodno popodne. Ma, u redu slobodno popodne, ali zato vas molim da sutra svako dođe sa svojim predlogom kako da povećamo broj klijenata. Mislim, ja neću da dozvolim da firma propadne zbog Rotka Milijaš. Naravno da neće propasti. Uostalom, ja već imam neke predloge, ali to ću sve da vam kažem sutra. Dobar dan. Ćao. Pa, tata, Tatjana, ovo je Andrija. Andrija, drago mi je. Znači, ti si taj košarkaš. Jesam, gospodine. Što hoćete li u tim? Ajde, radiću. Nemoj misliti da ovaj motorac ne bi mogao da ti pokaže neki novi trik. Ne sumnjam, gospodine, nikada nisam sumnjao u nekoga koji izgleda tako kao sportista. Hvala. A ja bih sam bio mlad kao ti, ja sam se bavio tenisom, plivanjem, biciklizmom. Tenis, to mi se sviđa, to moram da naučim. A još nije kasno, evo možemo u četvoro ovako, nas dvoje, njih dve. A, lijepa podela. Baš si džentlmen. A šta je sa emancipacijom žena, Tatjana? Ništa. Trebalo bi sad da krenemo, ja moram da stignem na taj trening bar 15 minuta ranije. Da, stvarno moramo da idemo. A vas dvoje, pa idite na neko lepo mesto na ručak. Idite posle u bioskop. Mislim, nemojte dozvoliti da vam život prođe tek onako. Ćao. Bilo mi je drago. Idealna prilika za moju čerku. A Saša? Saša. Onda idemo na ručak, čula si što je rekla Helen. Sjajan par. Hoćemo na staro mesto? Staro mesto. Idemo. Izvolite. Idemo onda. Idemo. Pretpostavljam da kad se vratim, oni poslovni ljudi više neće biti tamo, pa ni Sofija više neće imati razloga da me se stidi. Ne radi se o tome, nego... Ne moraš da me lažeš, Sandra. Znam ja dobro da je moja sestra htela zbog njih da me se otarasi. Ali ne brini, to mi ne smeta. Meni je mnogo tužnije to što ti, tako mlada, lepa i dobronamerna, staješ na njenu stranu. Trebalo bi, brate, da imaš svoje mišljenje. Ja imam svoje mišljenje. Pa nije baš tako. Pretvorila si se u senku, moje sestre. To nije tačno. I ja imam svoje ideje. Nas dve se nekad ne slažemo. Ali... Dobro, ako je tako, reci mi, molim te onda, kakvo je to prijateljstvo između moje sestre i Ratka? Eto, vidiš. Opet si njen saučest. Ja samo poštujem njen privatni život. I ne vidim kakve to ima veze sa onim da sam ja postala senka tvoje sestre. Zato što joj se nikad ne suprotstavljaš, zato što podržavaš sve što ona radi. Pa reci mi samo, molim te, koliko te puta uvredila svojim komentarima i ti dalje ćutiš i trpiš. Hajde da krenem. Kasno. Dobar dan, Momir Đivanica ovde. Kako ste? Pa evo, nije loše. Htio sam da vas pitam, možete li mi kažete ime, molim vas, čoveka koji je uložio žalbu na predmet Ratko Milijaš? Aha, Čedomir Petrović, je, hvala. Možete li mi kažete njegovu adresu?
Znam da nije dozvoljeno, ali ja sam Omir Đivenica, advokat, javljam vam se u sudnici, a? Ma da, naravno, nikom neću reći. Nikom neću reći da ste mi to dali, naravno, naravno. Kako ste rekli? Dobro. Hvala vam puno. Doviđenja. Što se prskaš? Što je smešno? Pa nemam pojma. Pa šta je bilo, su otišli Italijani? Otišli. Pa šta? I ostavili me. Sa potpisanim ugovorom! Ostavila sam je u centru kod nekog kafića. Htjela je da prošeta sama. E, ne brini se, bit će sve okej. Dala sam je pare za taksi i ceduljicu sa adresom. Znači, može da dođe ovdje ili kod tebe u stan. Ja ne znam, mislim da to baš nije pametno. Znaš šta sam htjela da te pitam? Nešto me brine. Tvoj odnos sa Ratkom. Hoćeš reći Sonji? Naravno da joj neću reći. Da li znaš da je rekla da bi bila u stanju da ubije Ratka kada bi saznala da se spetljao sa mnom? Samo ja ne znam otkud su oni odjednom tako bliski bili u mladosti. Ti misliš da su njih dvoje? Ne znam. Ne znam, samo postoji nešto zbog čega je Sonji jako neprijatno. A šta nešto? Pa ne znam. Svaki put kad pokušam da se setim tog vremena, imam nekakvu blokadu. Ne mogu da se setim ni one proslave. Koje su proslave? Jeleninog 18. rođendana. Znam samo da smo bili mi deca i bile gužva i bili su odrasli i onda bang, ništa. Ničeg se ne sjećam. A dobro, Sofija, pa logično je da se ne sjećaš, bila si mala. Pa ne znam. Ja mislim da bi bilo logičnije da se sjećam. Znaš šta? Te noći je ubijen Jelenin otac. Nije to bila bilo kakva proslava, razumeš? Hej, desilo se ubistvo. Baš je sve ukusno, tata Miro. Iako ste malo presolili. Eto, Miro, taj momak ne bi umeo da sačuva ni tajnu o tvojim godinama. Idem da donesem kafu. Ne, ja ću. Ratko? Zašto moji lekarski nalazi nisu gotovi na vreme? Zar to nije malo čudno? Otkud ja znam, mislim, to se dešava. Rekao sam ti malo prije da mi je rekao da nema razloga za brigu, jel? To je najvažnije. Zašto mu se žurilo da te nalaze uradi i da analize? Nije mi to logično. Pa, meni jeste, znaš. Znaš kakvi su doktori, jel? Svi su takvi, mogli bi da operišu od bilo čega, samo da zarade više kinte, jel? Sjeti se samo šta se desilo sa mojim ocem i kako je umra, sjeti se. Ja ću da otvorim. Ne, sjedi, nastavi da jedeš, ja ću. Meni je vežba potrebnija više nego bilo kom. Baš je lepo kad je gospodin Ratko ovako raspoložen. Miro! Pomozi ovoj, daj joj nešto hrane i odeće, pa... Ratko, pa ja sam Sonja. Više me ne prepoznaješ. Znam da izgledam potpuno drugačije, ali i dalje sam ona ista Sonja. A pretpostavljam da si i ti ona isti Ratko. Thank you.
pošto je princeza bila toliko nedostižna, znaš šta je uradio taj čovjek? Znaš šta je uradio taj čovjek? Nije uradio ono što obično rade princevi na belom konju. Nije uvio nikakvu azdaj, nije uzo bele konje i otišao u dvorac da je spase. Ne, ništa od toga on nije uradio. Pa šta je uradio? Šta je uradio? Šta je uradio, a? Ana, ja sam princ na belom konju. Ja sam princ od krvi i mesa. Ja sam princ koji nema svoju princezu, ali ima mrtvog čovjeka na savesti. Vi mene ne poznajete. Ne znate ni ko sam, ni šta osjećam, ni kako razmišljam. Kakve tu se odveze ima sa svim mojim, ajde kakve? Ima. Ja bih i ja volila da ubijem nekoga ko mi je upropastio život. Nekoga ko mi ga i dalje zagorčava. I znate šta? Posle toga, kad bih ubila tu osobu, ne bih se ni kajala, ni plakala. Pa ne bih čak ni pila da zaboravim. Živjela bih mnogo mirnije. Ovo je ta adresa. Super. Evo, boš sad. Moje? Pa kažem ti da ideš. Ja ću da razgovaram s tim Petrovićem. Ajde, bato, molim te, ne volim da me gledaju kad radim. Stidljiv sam. Sem toga, ti treba da čuvaš svoj ugled, reputaciju, ne tak? Obećaj mi da nećeš da napraviš nikakvu glupost. Obećavam. Ne treba da ga ubiješ. Pa ne znam, svašta. Samo da ga zaplašiš. Da. Ajde. Ajde ti vjerujem. Ajde, idi sad. Nemoj kola da me slupaš. Izađi iz auta, nemoj i tebe i kola da slupam. Migavac ti je na levoj strani. Da to. Hoćeš da me pustiš da radim svoj posao, stvarno, ne znam šta ti je. Možda nisam došla baš u pravom trenutku. Ne, ne, Sonja, ti si uvek dobro došla. Stvar je u tome što već godinama ništa ne znamo o tebi. Nije o vama. Kad sam čula da ste se ti i Ratko venčali, bila sam iznenađena. Mislim, živjela sam daleko i nisam mogla da verujem. Zašto nisi verovala? Zato što ne znam ni sama. Sedi, molim te, sedi. Kuća je skoro ista kao nekada. Ni to nisam očekivala da živite ovde, gde se desilo toliko tužnih stvari. Možemo li da porazgovaramo na samo? Sonja, šta hoćeš? Da sprečim da te Vuk i Jelena ismeju. O čemu ti to? O tome da znam da će on doći po nju. Jelena,
Jesi li spremna? Da, Sonja, dolazim. Požuri, ljudi pitaju za tebe. Kažem ti da dolazim, Sonja. Nešto se dešava. Dešava se to da ne zadržavaš, devojko. Idi i kaži da Jelena odmah dolazi. Uvijek ste tako ljubazni, Miro. Požuri, Jelena, molim te. Hoću, Sonja. Nikad mi se nije dopadala ova devojka. Stalo se pretvara da ti je drugarica. U stvari ti zavidi, možda nas je i prisluškivala. Ma ne verujem. I ne zavidi mi. Stvar je u tome što se ona mnogo napatila. Sirota, majka je napustila i ostavila je da se sama brine o mlađoj sestri. Spremna sam. Nije trebalo da dolazim ovamo. Izvinite. Sonja, šta ti je? Ti loše? Jo, malo. Miro, donesi brzo čašu vode. Sedi. Jesi bolesna, Sonja, šta ti je? Jo, ne znam, ne mogu da dišem. Teško mi je. Joj, nije trebalo da dolazim ovamo. Interesantno, uvijek ručamo isto u restoranu. Da, da, jako smo maštoviti. Halo? Da, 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 ja sam. Molim? Kako? Kada? U redu, ja mu ću doći. Što je bilo? Profesor Peter je imao infarkt u bolnici. Ti bolje? Da, sad mi je dobro. Sigurno si? Da, moram da idem. Razgovarat ćemo drugi put. Ne, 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 možeš sada tako da ideš. Ako mora da ide, pusti je. Ali Ratko, izgleda loše, može da je pozli na ulici. Poslaćemo doktora, odmah. Mislim da preteruješ, ne izgleda baš tako loše. Da, u pravu je, dobro mi je. Mnogo je vremena prošlo. Mnogo se toga desilo. Moram da idem. Molim te, dopusti mi da idem. Ne, dopustit ćeš bar da te odvezemo do kuće. To ti je odlična ideja. Evo, ja ću lično da je odvezem. Ajde, Sonja. Ajde, polako. Samo polako. Ajde. Samo polako. Radila, glupačo! Što si radila? Što si se vratila? Ja vam papija sam pomogao! Ja sam Edioni! Ja sam Edioni! Ja sam Jalu! Nemoj više da kročeš blizu moje kuće, jel ti tako? Vratila si se da me ucenjuješ, jel tako? Zbog ovog što znaš! E pa to ti neću dozvoliti! Preću da te ubijem, jel ti jasno? Jel ti jasno? Biće dobro, biće dobro, biće dobro. Sve će biti dobro. Gospodine Ratko, zaboravili ste ključ. Šta? Ključ. Ključ, da. Biće dobro. Bolje da ti odezeš. Ljuđo. To je mnogo bolje, Bobani. Ako mi kaže. Da mi javiš ako joj ne bude dobro. Jasno. Lijepo je što smo se opet sreli, Sonja. Nadam se da se nećemo opet vidjeti. Čedomir,
Čedo? Vi ste Čedomir Petrović, tako? Ne, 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 nemojte da poričete. Bio sam malo pre do vašeg stana i vas sam vidio kako ulazite i izlazite, prema tome znam ko ste. Prosite, ko ste vi? Šta hoćete? Ništa, malo da prošetamo i proćaskamo, može? Evo. I znaj da tebe volim jedana. E, super je bila utakmica, odlično ste igrali. Bio sam inspirisan. Jel? A zašto? Zato što si ti bila tamo. Mislim, volim kad me prijatelji bodre ili prijatelji mojih prijatelja. Pošto si ti Tamarina prijateljica, ja bih volio da budeš i moja. Ja se zvučim kod da izgovaram neki brzarac. Pokušavam da kažem da sam srećan što sam te upoznao. Mnogo sam srećen. Što ti lijepa ova narukvica? Zdravo. Kako si? Šta ovo što pitam, vidim da si dobro. Ti u stvari nikad nisi loše. Da, dobro sam. Zašto pitaš, ti nisi? Nisam. Ali bit ću. Baš kao i ti. U to ne sumnjam. Još nešto? Ništa više. Što je to bilo? Greška. Greška? Sve ih pravim. Nego, šta si ti mi rekao o utakmici? O narukvici. Koliko sam ja razumeo, naše mišljenje se donekle razlikuje od mišljenja gospodina Ratka Milijaša. Čini mi se po pitanju nekog imanja, ne znam. Donekle? Pa čovječe, on je meni uzeo zemlju. Izvinite, zašto me sve to pitate? Ne razumete? Kao što rekao, koliko sam ja razumeo, vaše mišljenje se donekle razlikuje od mišljenja gospodina Ratka Milijaša. Čini mi se po pitanju nekog imanja, ne znam. Ali uz malo dobre volje, sve može da se reši. Jel' tako? Čedomire? Čedo? Nego mene nešto drugo zanima. Uvijek sam se pitao, možda je ovo malo glupo, ali baš mi briga. Koliko li je dubok Dunav? Da znate vi to možda? Ne? Evo ja mogu da vam omogućim da dotaknete dno, pa da saznate. I me sad čujete? Tako, brate. Komunicirajte sa mnom. Civilizovani smo ljudi. Šta ćemo mi sad? Na reku ili da vas vozim kući? Kući. Miri se, Sofi, pa imamo još dva sam. Ede, požuri, ući će neki klijent, pa će zateći cirkus. Evo, gotovo. Sofija? Mogu da te pitam nešto? Šta misliš ti? Ti misliš da sam ja lepa? Ne, zašto? A stvarno? Ne, Sandra, simpatična si, prijatna si, kad se potrudiš čak si i pametna, znaš. Ali lepa u smislu, lepa kao... Kao lepa to ne. A zašto? To te brine? Da. Još primetila sam da sam cijelo svoj život posvetila poslu. Mislim... Možda će se jednog dana pojaviti neko, pa ću poželjeti da se udam.
baš nasmijala. Ti da se udaš. Ti da se udaš. Ti to ozbiljno, a? Da, ozbiljno. Ne. Ne, Sandra, brak nije za tebe. Štupa, sam ja toliko čudovište. Ma ne, zato, Sandra. Udaju se samo glupače, Sandra. Šta ti treba muškarac da ga ceo život gledaš i budeš mu robinja? Da se moliš da napreduje u poslu i da gledaš kako postaje sve vešti u komunikaciji s mladim devojkama. To ti treba. A deca? Znaš što znaju deca kad su mala? Znaju dve stvari. Jedno je da jedu, a drugo je da budu bolesni. Znaš što se desi kad porastu? Napuste te, Sandra. No, ne znam, ponekad se tako osjećam usamljen. Pa ne znam ljubavnika. Nisam mislila u tom smislu. Lepo je kad možeš da podeliš život sa nekim. Kad ga slušaš, kad mu pričaš, on tebe sluša. Kad mirišeš njegove košulje pre nego što se vrati kući. Kad ti srce zaigre, kad čuješ njegov glas preko telefona. Sandra, što se s tobom dešava? Jesi ti malo bolesna, imaš groznicu, šta? Ko ti je utuvio te gluposti u glavu? Ha? Brzo, ženi je pozdravila, brzo! Sonja! Što se dešava? Volim me od cijela ruka, volim me ovdje u grudima. Sandra, zove lekara, hitno! Čekaj, stani, nemoj te zoveš lekara, zove hitno pomoć, ajde, da, dobro da, da! Ništa ne razumijem, odakle vas dvoje zajedno, odakle ti sa mojom sestrom? Ja sam znao da je to vaša sestra. Ja bila kod gospodina Ratka i pozdravila i ja sam je dolazio vam. Šta si ti tražila kod Ratka i Jelene u kući? Htjela sam da razgovaram sa njim, htjela sam da mu kažem da te ostavi na miru. Hoćeš da prestaneš da se mešaš u moj život, Sonja? Ama ti ne poznaješ Ratka, on je kriminalac, on je zobi, on je... Jel zoveš tu hitnu pomoć? Donesi vode, hitno! Pobane, čaša vode, hitno! Hitno, će neko nešto da uradi ovde! Ljudi, umreće mi sestra! Sonja! Umrećiš mi, Sonja! Pa razbili smo iz 30 razlike, na njihovom terenu. Ljudi su poludili totalno, jurli nas bejzbol palicama, bježali smo do autobusa. Strašno, strašno! A čekaj, u kom je to mesto bilo? Ne znam. Nekom u kom mi vole da gube, pretpostavljam. Izvini me, ja treba da kažem. Je li ko ti onaj tip? Šta radiš s njim? S time, ti si lud. Zašto si s njim ovdje? S Andrijom. Baš me briga kako se zove. Šta radiš s njim? Ja imam potrebu ništa da ti objašnjam. Nemoj se blamiraš, pusti me. Slušaj, Helen. Za dva dana nisi mogla prestaneš da me voliš. Ko kaže da sam te ikad voljela? Košarkaš. A što je li to neki problem? Ne, nisi to baš dobro. Znaš, ja poštujem dobri igrač. A jel ti spadaš u takve ili bi samo voleo to da budiš? Ej, ja sam igrao basket. Kukunac. Majke mi. E, onda sam porastao. Pa su počeli me zanimaju neke druge stvari. Žene, putovanja, knjige. Al kapiram ja, ima dosta ljudi koji su ostali u tom nivou da trče za loptu.
Jel to tvoj slučaj? Vidi, dečko, ja stvarno ne znam ko sam. Ja sam njen dečko. Eto ko sam. Prema tome samo ja tebe mogu da pitam. Ko si bre ti? Osim što sam košarkaš. Da, osim toga. Pa ne znam, nisam više ništa. Ali bit ću Heleni novi dečko. Dobro. Onda smo se dogovorili. Ti i ja, Jelena i jedan. Vidimo se. Nema problema kad god hoćeš. Jel to zanimiravao? Ko? Ovo je kako se zove. Saša. Ne. Baš je simpatičan dečko. Dobar momak. Glupave za medalju. A baš dobar dečko.